Creative Leap je projekat koji Mikser sprovodi u saradnji sa Goethe-Institutom I 15 drugih organizacija kulturnog I kreativnog sektora. Ja sam Mija Protić, producent I edukator na Creative Leap projektu. Cilj projekta je da edukuje mlade školskog uzrasta o kreativnim industrijama I svim zanimanjima koje one obuhvataju. Mikser organizacija iz Beograda sprovodi ga sa osnovnom školom Kralj Petar Prvi I učenicima odljenja 5.3. Mentor projekta je Ivan Lalić, dramski pisac I direktor Mikser organizacije. Mi imamo dvojicu futbolera koji igraju na terenu. Gledalac mora prvo da vidi total, da vidi gde je mesto rada. Koji sprovodi decu kroz projekat od ideje do realizacije. Pomogao im je da osmisle svoje scenarije, sinopsise I treatmente, a sada će ih uspešno sprovesti I do snimanja projekta. Gde oni igraju taj, ko su ti ljudi, na kom terenu, šta je objekat? I tek posle te opšte informacije uvodne, vi onda idete u krupnije planove. Učenike smo podelili u pet malih produkcijskih kuća gde svako ima svoju ulogu, tako da sada imamo pet producenata, pet reditelja, pet kostimografa, pet scenografa I mnogo, mnogo glumaca. Glavna ideja nam je da svaka produkcijska kuća snimi svoj mali edukativni film. Da zamolimo da ugradite možda ekološke filtere, zato što ćete pomoći cijeloj okolini. Ekološke filtere? Sa temom cirkularne ekonomije, reciklaže, bezbednosti na internetu, autorskih prava I zagađenja vazduha. Ne, zašto? Od početka projekta imali smo nekoliko sesija. Na svakoj od njih smo decu učili nekoj novoj kreativnoj veštini, tako da smo počeli od imena I brandinga njihovih produkcijskih kuća, naučili ih da nacrtaju logo I osmisle boje svoje kompanije. Zatim smo im doveli pravog snimatelja koji im je pokazao kako da koriste kamere, kako da kadriraju, koje sve pokreti kamere postoje. Zatim smo ih odveli u pravi filmski studio gde su razgovarali sa profesionalnim producentima I imali mogućnost da ih pitaju sve što ih je zanimalo I da vide kako sve to izgleda u stvarnom životu I iza kulisa. Ovaj projekat ima za cilj da promoviše kreativnost I kulturne industrije I da nauči decu koje sve to mogućnosti one pružaju, koja su zanimanja u kulturnim industrijama I šta sve kulturne industrije I sektori podrazumevaju. Hvala vam što ste ovo organizovali I sve mi je bilo lepo I sve je dostojanstveno, sve je lepo organizovano. Najlepše mi je bilo kad smo I snimali I kada smo gledali jedne druge filmove, pa kada smo se to sve aktivirali kao ITO, ITO I tako I sve te organizacije, ali što imam da kažem što mi se ništa nije sviđa, sve mi se sviđa, nema ništa što mi se nije sviđa. Ajde! Ok, meni jako se sviđa. Jako se svidjelo što smo se zakupili ovaj projekat. Spasili ste nas od puno dodatnih časova srpskog I oduzimali ste nam malo od građanskog, to je isto bonus. Najviše mi se svidjelo isto to snimanje I pravljenje filmova I što smo osvojili našim nagradu za najbolji film. Mnogo vam hvala što ste ovdje organizovali. Sa ovim temama smo dosta toga naučili. Meni se sve svidjelo, ali najteže mi je bilo da nagovorim svoju ekipu da nešto radi, jer bi oni cijelom samo igrali igrice. Dakle, da sam dobila još par ljudi da su oni malo meni pomogu oko toga.
sve o svemu bilo je prelepo, divno je bilo kad smo gledali jednu filmove i kad smo glasali. Meni je bio lepa posjeta studiju, kad smo videli kako scene izgledaju izvan kamere. Zapravo, sa Vernonom mi smo se i družili, igrali smo neke igre i gledali smo film jedan. Dakle, da, nismo baš samo snimali, mi smo se